Sociolozi, kriminolozi se nikad nisu bavili zašto uopšte neko hoće da bude navijač, nikad se nisu bavili prevencijom, dakle onoga što možda se desi na stadionu, nego isključivo represijom. Dakle, nikome nije padalo na pamet da se zapita zašto ti mladi ljudi dolaze na stadion, zašto se ti mladi ljudi možda ne bave nekim drugim poslom, ne poslom, nego neko zašto nemaju druge hobije. Dakle, niko nije razmišljao o socijalnom i ekonomskom aspektu toga, već svi govore samo o onome šta, kada se već nešto desi, zašto se to desilo i kakav je uzrok samog toga, mislim, same te stvari. I mislim da potpuno pogrešno, ja znam da mi smo u policiji učeni izuzetno pogrešno, dakle, dok čak još gore u BIA, dakle, u BIA je svaki građanin protivnik države, dakle, dok se ne dokaže suprotno. To je NKVD-ovski, NKVD-ovsko učenje koje postoji još od 30. godina prošlog veka, dakle iz komunističke Rusije, a u policiji je nešto blaže u smislu da je svaki navijač loš, dakle ne postoji nijedan, a ja sam upoznao i znam ljude koji su navijači i dan danas, koji su pripadnici tih službi i to izuzetni ljudi, ne samo pripadnici službi, nego su i izuzetno školovani ljudi koji imaju svoje poslove čak i na fakultetima ili rade u medijima ili bilo gde i oni su navijači i to su ljudi koji su porodični ljudi, ali policija to ne razume niti je ikada htela da se bavi na takav način. Dakle, svaki policajac je učen pogrešno, a svaki navijač sa druge strane ima pogrešno mišljenje o tome ko su policajci i da oni služe samo tu da budu njihovi neprijatelji. To je takođe taj pogrešni dualizam. Što se tiče, na primjer, evo ja lično bio sam na mnogo utakmica, prestao sam da idem onoga trenutka kada sam negde malo posle mog početka rada u policiji, onog trenutka kada sam shvatio da ta tribina više nije navijačka nego kriminalna. A najveći problem za 10 godina koliko sam možda pratio utakmice i išao na stadion i u halu prateći Partizan, mi je bio sa pripadnicima policije. Dakle, iako sam bio službenik policije, iako sam kod sebe imao i naoružanje i legitimaciju, ja sam bez problema išao na bilo koju tribinu prateći Partizan, a kažem, najveći problem sam imao sa jednim pripadnikom žandarmerije. Ne, ako mogu da ispričam, na poluvremenu jednu utakmicu u Euroligi, dakle, gde nema ni navijača Zvezde, dakle, apsolutno neka normalna atmosfera, da nema ni bilo kakve ni naznake tuče, jer su tu samo navijači Partizana. Pokušavam da odem do toaleta da se osvežim, jer je uvek, ko zna najbolje ljudi koji su bili u Pioniru, kakva je to, kolika je to temperatura u Pioniru, kada igra Partizan, kada igra ranije, pogotovo leti. Ja sad pokušavam da odem do toaleta i u jednom trenutku nalazim na čoveka koji radi u žandarmeriji, trebalo bi da bude specijalac, međutim on se nalazi gde je mesto gde ja moram da prođem, ali on ima mnogo veću kilažu nego što bi trebalo da bude i ja prosto ne mogu od njega da prođem. Ja dolazim do njega i kažem mu samo izvinjavam se, naravno ne kažem ko sam da se legitimišem to, nego samo kažem izvinjavam se, samo ako mogu da prođem. On se ne pomeri ni milimetar i kaže mi, pa prođi. Ja mu kažem, pa izvinite, ali ne mogu od vas da prođem. Na što je on podigao to, on je kao, prođi bre, što je potpuno prvo nenormalno ponašanje jednog policijskog službenika, dakle, ne persira čoveku i tako dalje, tako dalje. Ja sam samo prošao, vratio se, a onda sam održao predavanje ispred svih pripadnika žandarmerije da ne sme tako da se ponaša. Tada sam se legitimisao i rekao da sam ja pripadnik službe, da imam mnogo veće čine od njega i da treba da ga bude sramota zbog takvog ponašanja. To mi je jedan jedini incident koji sam imao. Dakle, postoji takođe mistifikacija, ja ne branim ovde navijača, ali kažem, ogroman broj navijača i Crvene zvezde i Partizana kao dve ubedljivo najveće grupe su normalni ljudi, ja imam mnogo prijatelja i navijača Crvene zvezde, apsolutno normalni ljudi koji bi hteli sutra dan da navijaju, da idu na utakmice i da ne ispaštaju zbog nekih kriminalaca koji su na tim tribinama. Dakle, oni hoće da odu, da dođu na utakmicu, da navijaju, da napuste stadion ili halu i da odu kući i da nastave da se bavaju onim što se bave. I još samo da kažem, veliki problem, to možemo da spomenemo, je zakon koji je donesen navijačima iz mnogo aspekata, pa mogu i to da objasnim. Pričajmo o zakonu, da se vratimo samo sekund. Utakmica Proletar-Partizan.
Da li će to biti utakmica visokog rizika i to samo zbog mogućeg skandiranja predsedniku koje se očekuje? Pa naravno, mislim, ne znam kako će proglasiti MUP, ne bi trebalo... Mislim, ja koliko znam, Proletar nema neku navijačku grupu, tako da nema drugi razlog. Iako ima, to je neka mala grupa, ali ne bi nikada se nije desilo, koliko ja znam, a znam da se nije desilo da je bilo kakva tuča između navijača Proletara i bilo kojih drugih navijača. Tako da tu ne bi trebalo da bude problema. MUP, da li će da je proglasi, pretpostavljam da hoće, jer se radi o navijačima Partizana, odnosno Partizanu kao fudbalskom klubu. A isključivo zbog toga može i da bude. Mi smo videli, ja mislim, pre neki dan je bio transparent samo ukačen u Novom Sadu da je Vučić izdajnik ili tako nešto i da je BIA morala da interveniše, što dovoljno pokazuje kakav je ovo režim. Dakle, nama se isto mali primjer, kada smo mi iz Pokreta oslobođenja ukačili onaj, pokušali da ukačimo stvari transparent na kojem je pisao Vučić izdajnik, prišao mi je, na moje žaljenje, čovek koji je završio Višu školu unutrašnjih poslova, radi u komunalnoj policiji, koji je rekao da ne možemo to da kačemo u rečima, pa ne možete da vređate predsednika. Prvo, ko si ti da kažeš to? Ja ne znam gde postoji krivično delo ili prekršajno delo vređanje predsednika. Dakle, to ne postoji. Kad ga ubacite, gospodo, ako ostanete još na vlasti još dugo vremena, pa ubacite to prekršajno ili krivično delo, to je u redu, ali sad to ne postoji. Dakle, kažem, da, utakmica Proletar Partizan, da se vratim na to, isključivo zbog toga može da bude, zato što ne postoji drugi, ne postoji, ja mislim, nešto drugo sem toga. Vidjet ćemo i pre toga imamo u petak Crvena zvezda Vojvodina, tako da vidjet ćemo i tamo što će se dešavati. Ali kažem, sredi nam turbulentno, nam sledi navijačka scena u Srbiji, mnogo preokreta, vidjet ćemo kako će se sve to izdešavati. Zbog toga što je Vučić izgubio, dakle, grupu Veljka Belivuka, nije on pobedio grupu Veljka Belivuka, nego je izgubio. Sad ima problema sa navijačima Partizana. Sada ti problemi postoje već duže. Međutim, sad je zanimljiva teza da se navijači više ne bave politikom. Pritom pričamo o navijačkim grupama koje su imale svoj stav o Kosovu i Metohiji, imali su svoj stav o Asadu, o Gadafiju, o Rusiji, o Putinu. Znači, bavili su se time decenijama unazad. Sad se kreće ta priča samo podrška klubu, navijači se više ne bave politikom. Zašto je to tako i ko forsira te stvari? To forsiraju službe i Aleksandar Vučić, odnosno SNS, ali kad kažemo SNS, ja uvek mislim na Aleksandra Vučića. Dakle, on je taj koji sve zna, koji je juče nešto, video sam plenarskim pozivom, podelio 9 miliona eura građana Srbije. Dakle, predsednik države koji ni u kom zakonskom i ustavnom, nema nikakav ustavni i zakonski osnov da to radi, ali to je Aleksandar Vučić, a što se ove priče tiče, pa da. Navijači su uvek bavili u vreme Borisa Tadića, dok je DS bio na vlasti, navijači su bili protiv Borisa Tadića i Severna i Južna tribina. Navijači su, naravno, veliki deo navijača dolazi iz tog, da kažem, politički gledano, iz tog desnog dela. To su ljudi koji glasaju za stranke koje su na desnici. I normalno da je njihov stav oko Kosova apsolutno jedinstven, dakle Kosovo je Srbija, što je apsolutno normalno, ali sada neće da se bave politikom zato što